Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV, dobrodošli u još jedno izdanje našeg studija sa priprema iz Antalije. Navikli ste da vam donosimo sve one najnovije i najinteresantnije vesti i nije nas bilo ovog vikenda zbog utakmica, tako da verujem da ćete uživati u onom što smo vam danas pripremili. Veliko, ja ćemo danas imati zadovoljstvo da ugostimo Lazara Nikolića u studiju i možda ovako prvi javno na televiziji da čestitamo i prvenac u Zvezdi. Veliko, složit ćeš se da je to najbolji način da krenemo u ovu emisiju. Slažem se, naravno, prvo da čestitam Lazara na fenomenalnom golu, mada smo mi navikli od njega, ne postižeš nešto često golove, ali kada ih postigneš, onda se pameti. Tako je, hvala puno, drago mi je da sam gost u vašoj emisiji. Možemo li eto upravo da popričamo o utakmici, o pogotku, o tome da si sjajno imao prilike da nas obraduješ na startu meča, pa da vidimo malo više šta ti je prolazilo kroz glavu, koliko često ćemo moći tako nešto da vidimo tebe? Pa iskreno, ja se nadam da ćemo što češće vidjeti takve golove, ali sigurno da znači za samopouzdanje i za nastavak što predstoji prvenstvo. Sigurno da znači, pogotovo što pobeđujemo, sigurno da znači za samopouzdanje cele ekipe. Tako da, to je bilo to. Veliko, imat ćeš priliku kao komentator, verujemo mnogo puta, da prokomentarišeš pogodak Lazara Nikolića. Da li je njemu bitnije možda da upravo čuje taj komentar ili da čuje kako je zabeležio neku sjajnu intervenciju u odbrani? To je, mislim, pitanje za tebe. Da, za mene. Ali odgovorit ću. Pa dobro, sigurno da je prvenstveno fokus na toj odbrani, a sigurno da znači svakom igraču gol ili asistencija za samopouzdanje. Sigurno da sam presrećan što sam postigao prvenac u Crvenoj zvezdi. I to vrlo brzo, eto, na trećoj utakmici, ako računamo ove pripreme, tvoje četvrtoj. Pa hajde da vidimo kako je to izgledalo. Ti si imao priliku tu utakmicu da posmatraš sa tribina, mi smo bili na terenu, pa hajde da vidimo kako je taj gol izgledao iza tebe, Veljko, i da čujemo još neko pitanje. Razmišljao sam juče o tome i zavidim kolegi Filipu koji je radio prenos te utakmice, zato što nisam mogao da iskomentarišem taj gol, zato što na tribinama se svima oteo uzdah, odnosno ne uzdah, nego, da tako kažem, urlik, i delovalo je kao da na tribinama ima nekoliko hiljade navijača kada je lopta ušla i postigao si pogodak levom nogom. Tako je, tako je. Pa imao sam sličnu situaciju na utakmici protiv Nevčija, gde sam primio i šutno preko gola. Onda mi se namestila takođe ova situacija gde sam morao da promenim nešto i šutno sam ono... Sve je više polivalentni fudbalera u Zvezdi. Ti si igrao, pre nego što si došao u Zvezdu, dosta ofanzivnije. Igrao si na pozicijama levog i desnog krila, sad si na poziciji desnog beka. Tako je, tako je. Pa, kako vreme odmiče, sigurno da mi najbolje stoji ta pozicija desnog beka, pogotovo što sam više ofanzivniji nego defanzivniji. Ti si relativno skoro došao u naš klub, krajem prošle godine. Da li si se dovoljno upoznao sa saigračima, kako su te prihvatili, kako ti to sve izgleda? Zvezda je, iako si ti imao već jednu epizodu u Italiji, ali Zvezda je sigurno najveći klub u tvojoj dosadašnjoj karijeri. Tako je, sigurno da je najveći klub u trenutno mojoj karijeri. Pa, znate kako, igrači su me prihvatili, osjećam se kao da sam mnogo duže ovde u klubu. Na jedan divan način su me prihvatili, što meni naravno znači, i pogotovo što mi daju, što primam savete od starih i iskusnih igrača. Tako da, veoma mi znači to za nastavak. Imali smo priliku da ispratimo da si vredno trenirao i pre nego što je počelo zvanično sve. Koliko ti je značio taj dodatni rad? Eto i prilika da možda upravo i na terenu poznaš pre svega one mlađe saigrače i nekako se što više približiš njih. Pa tako je, sigurno da nama mlađim igračima znači da treniramo više i napornije, jer opet mi smo budućnost, mogu da kažem, budućnost Crvene zvezde i sigurno nam to znači i ne pada nam teško. Eto, spomenuo si upravo tu jednu sjajnu rečenicu, budućnost Crvene zvezde. Da li to stvara pritisak ili je tebi to samo vetar u leđa? Kako se nosiš sa svim onim stvarima koje prate dolazak u Crvene zvezde? Pa sigurno da ima i pritiska. Svi znamo koliko je težak dres Crvene zvezde i sigurno da postoji veliki pritisak, ali opet imamo vetar u leđa starih igrača gde nam to pomaže. Imali smo priliku, eto, prvi put da te vidimo u Rusiji, nakon toga evo i ovde na ovim pripremnim utakmicama, pa možeš li da kažeš da li si očekivao toliko brzo da ćeš dobiti šansu, evo, da ćeš ovde igrati na svakoj dosadašnjih pripremnih utakmica? Pa, znate kako, na meni je da radim i da se na treninzima i na utakmicama dokazujem.
to je... To znači da si se dobro dokazao, složit ćemo se. Pa, moje da radim to. Na drugima je da odlučuju. Ako je tvoje da radiš, ti si ono što do tebe uradio. Tako je. Kažeš mi, imaš ugovor sa Crvenom zvezdom 2025. godine. Tako je. Šta bi volio, recimo, evo, za dve godine, to je 2025. A sedimo isto ovde, možemo u Kalisti. Šta bi volio da nam kaže šta se desilo u prethodnim dve godine? Odnosno, pa, iskreno, prvo bih volio da se osvoji dupla kruna. Pa onda Liga šampiona da nas posluže samo zdravlje i sreća, a ostalo će sve doći. Kaži mi, s kim si cimer? Sa Lekovićem. Sa Lekovićem? Tako. Kako funkcionišete, kako provodite neko slobodno vreme? Leković je dosta dugo u Zvezdi, ako računamo treba mladinski staž, ali ti si malo iskusniji od njega. O čemu razgovarate kada je fudbal u pitanju? Pa, znate kako, kao da smo duže tu zajedno, kao da se mnogo duže poznajemo, ali pričamo stalno, pričamo o treninzima, utakmicama, šta smo mogli bolje da popravimo, gde smo grešili, da li smo mogli bolje u toj situaciji da reagujemo i tako to. Evo, konkretna utakmica na kojoj si postigao pogodak protiv Nefče, koja je donela pobedu, šta ti misliš da je moglo bolje? Nama iz perspektive složit će se Tanja, mislimo da nije moglo. Pa, iskreno, složio bi se sa vama, ne može bolje. Imamo priliku eto, da ispratimo kako sve to izgleda na terenu i kada su treninzi u pitanju. Da li je zaista naporno kao što izgleda sa strane? Eto, moramo da vidimo šta je pozadina tog gola i dobrih igara. Pa, znate kako je. Ja sam bio i u Italiji, onda sam navikao na taj neki najveći nivo. Meni ne pada toliko teško, ali imali smo to neko trčanje u prvoj nedelji gde je svima palo teško, gde smo se oporavljali skoro dva dana od tog trčanja. To smo primetili i malo prokomentarisali, ali dobro, kažu naravno treneri da samo tako mogu da se ostvari i dobri rezultati. Šta je ono, osim trčanja, što možda najteže pada, šta je najzanimljivije na treninzima? Pa nema, ne pada nam ništa toliko teško. To nam je kao posao. To nam je posao, volimo to da radimo i ne pada nam toliko teško, osim tog suvog trčanja, mogu da kažem. To je jedan sjajan mentalitet za uspešnog fudbalera. Ne žališ se? Ne kukaš da je teško? Pa naravno, tu smo da radimo i da napredujemo. Rezultati će doći. U to, naravno, ne sumnjam, eto, posebno posle ovih utakmica, a koliko se razlikuje rad u Crvenoj zvezdi od onog što si imao možda prilike ranije da vidiš i šta je ono što je možda negde to specifično? Pa dobro, sigurno da se radi na jednom, u Zvezdi se radi na jednom velikom i visokom nivou, sigurno da je napornije i zahtevnije. Igrači su na jednom velikom nivou i sigurno da je kvalitet najveći mogući nivou. Koje su tu specifičnosti možda našeg trenera Miloša Milojevića, eto da prokomentarišemo s obzirom na to da i on naravno ima neke svoje zahteve. Mi smo ovde komentarisali sa igračima da čini nam se mnogo se više radi sa loptom nego što smo imali ranije prilike da vidimo na pripremama. Pa tako je. Sad je došao taj period da više radimo na taktici i u igravanju, gde pokazujemo iz utakmice u utakmicu da stvarno taj rad i da nam se isplati. Videli smo to. Da, govorio si o velikom kvalitetu koji postoji u Crvenoj zvezdi. Taj kvalitet dodatno je pojačao dolazak Aleksa Viga, koji je na tvojoj poziciji igrao, odnosno može da ti predstavlja pod znacima navoda konkurenciju. Tu je takođe i Marko Gobiljić, koji je dugo godina u Crvenoj zvezdi. Utisak je da možeš mnogo da naučiš i od jednog ili od drugog, a takođe i oni od tebe. Da li vidiš tu konkurenciju u stvari kao nešto najbolje što može da donese kvalitet Zvezdi? Tako je. Sigurno da je potrebno svakom igraču zdrava konkurencija za napredak i za svakodnevno dokazivanje. Sigurno da mogu da naučim i ja od njih i oni od mene. To mi je potrebno, tako da vidjet ćemo. Kako ti deluje Aleks Vigo? Pa nisam imao priliku da pričam s njim, pošto ne komunicira, samo zna ovaj španski, tako da nisam imao priliku da pričam sa njim. Vrlo brzo ćete i vidjeti. Ali nadam se da ćemo imati brzo. Sigurno i na terenu će sve biti mnogo jasnije. Eto, kada već spominje Veljko desni bekov, imamo priliku da čujemo česta poređenja sa Filipom Stojkovićem. Pre svega, pretpostavit ćemo zbog frizura. Imamo priliku da vidimo i broj na dresu i pričali smo kada si tek došao, znamo po kome je taj broj na tvojoj mreži. Tako je, juče smo baš imao priliku da se vidim sa Žuletom, gde mi je čestitao na golu i rekao nikako da se ne šešam, znači da ostanem svoj i samo da nastavim tako. To
to je jedan sigurno koristan savjet od njega, a pretpostavljam da jeste on neko koga si gledao i čije mesto si pretpostavljam u Zvezdi žena. Naravno, pratio sam, tako da znam Žuleta izuzetno dobro i naravno želeo bih da imam partiju u Crvenoj zvezdi kao što je on nekada. Posebno one evropske možemo da je. Tako je. Jedna od takvih partija, pretpostavljam, ukazati ti se prilike da prikažeš već za dva dana, odnosno u sredu, tim ekipe Ludogoreca po mnogima, verovatno najozbiljnije provere na ovim pripremama. Pa nadam se, imamo danas taj slobodan dan gde nam je potrebno da se odmorimo i onda idemo da se pripremimo pa ćemo vidjeti. Se raduješ možda povratku za Beograd? Pa, ne samo ja, nego svi igrači, tako da. Kada se vratite za Beograd, nakon toga 4. februara počinje prvenstvo, koliko se razlikuju pripremne utakmice od prvenstvenih, odnosno šta je to što će Crvena zvezda još trebati da uradi da bi dočekala maksimalno spremne start sezone? Pa, sigurno da izuzetno mi nemamo prijateljsku utakmicu. Nama je i prijateljska utakmica zvanična, to sam već rekao, tako da mi se uigravamo kao da je prvenstveno, već počelo. Tako da želim samo da nastavimo i da budemo još bolji. Imaćemo priliku onda da vidimo još jedan tvoj debi kada smo već krenuli, mada znamo da se računaju i ove kontrolne utakmice i po svemu onom što se prikaže na terenu ne vidi se neka velika razlika u odnosu na domaći šampionat. Pa tako je, mi se pripremamo kao da je već prvenstvo počelo i fokusirani smo već na to prvenstvo, na to prvo kolo. Otkrio nam je kondicioni trener gospodin Janković da ste na nekih 80% spremnosti za sada. Da li bi se složio sa njim i da li ima tog napretka do vremena za taj napredak do 100%? Pa sigurno da ima vremena, tu smo još 4 dana, sigurno da ćemo doći do početka prvenstva na tih 100% i mislim da se to vidi iz utakmice u utakmicu da smo sve bolji i bolji. Znamo da je razlika u odnosu na ove kontrolne utakmice, ako zanemarimo teren i ono što se dešava pored terena, odnosno navijači. Koliko si imao prilike da pričaš sa saigračima o svemu onom što se dešava na tribinama i koliko misliš da će ti i to biti neki dodatni motiv? Pa nisam imao toliko prilike da pričam sa njima, uglavnom su to bili trenutno savjeti od starih igrača, ali ima vremena pa ćemo pričati. Ali možemo ovako sa strane kada gledamo utakmicu da kažemo da će sigurno značiti mnogo i da će možda dodati barem još tih 20%. Pa naravno, sigurno navijači su kao vetar u leđa, sigurno velika podrška, sigurno nama znači za samopouzdanje i za dobre partije u Crvenoj zvezdi. Sada smo već naučili da to nije fraza. Svakako, Veljko, vidim da si polako presavio svoj papir, pa da li je to došlo vreme za zanimljivo pitanje ili imaš još nešto pre ove rubrike za Lazara? Sada sledi nešto što ti neće značiti mnogo u karijeri, ali će ti možda značiti da se opustiš u toku današnjeg dana, odnosno da čuješ neka zanimljiva pitanja o sebi, mada mi je Tanja već jedno upropastila, tako da ćeš imati jedno manje zanimljivo pitanje. Sledi naša redovna rubrika Zanimljiva pitanja. U trenutku sam se setio jednog dodatnog zanimljivog pitanja, ti si iz Leskovca. Tako je. Tako da će ovo biti uvod, znači neće biti zvanično zanimljivo pitanje, nego će krenuti tek nakon ovog pitanja. Dobro. Da li si negde probao lepši roštilj nego u Leskovcu? Pa iskreno nisam. Šta je to najlepše, šta bi nam preporučio? Pa iskreno gurmanska pljeskavica. Šta ide u njoj, ljut? Pa ljut. Dobro, probaću, obećam. Je li ima neko specijalno mesto koje bi trebali da posetimo? Pa, gdje god odete, svude je lep roštilj i stvarno izuzetno dobra hrana. Stadion u Leskovcu pri kraju? Pri kraju, da. Kako izgleda? Sjajno. Pozvaćemo se da budemo gosti. To je nam možda i najzanimljivije za ovu rubriku. Nadam se će biti prilike. To su bile naše zanimljive pitanje, šalim se. Lazare, si spreman? Jes. Da li govoriš italijanski jezik? Da. Bio si u Spalu jedno vreme. Da li možeš da nam opišeš tu epizodu, kako je došlo do toga? Ti si otišao iz Krupe, čini mi se. Kako je došlo do toga da ti odeš u Spal, kako je iskustva koje nosiš iz Italije i koliko ti to pomoglo, naravno? Pa pomoglo mi je dosta. Prvo u početku mi je bilo izuzetno teško zbog jezika, jer izuzetno samo se priča italijanski, italijani izuzetno samo poštuju svoj jezik, ali imao sam tu sreću da bude Vanja Milinković-Savić sa mnom i dosta mi je pomogao što se tiče jezika. I sigurno da nosim neko inostrano iskustvo i sigurno mi je to pomoglo za nastavak karijere. Sigurno ti je pomoglo zato što si nakon povratka iz Spala odigrao 100 utakmica za ekipu Jagora. Tako je, da. Tanja je već rekla na kog bivšeg fudbalera Crvene zvezde fizički podsećaš, možda i po stilu igre, to ćeš nam ti reći. Ali ono što je zanimljivo da ti imaš nadimak po jednom drugom fudbaleru Crvene zvezde, odnosno takođe desnom beku.
Tako je, Dušan Basta, kada sam počeo da treniram fudbal, tražio sam od roditelja da mi kupe Zvezdin dres. Ispostavilo se da samo od Dušanu Basta ima dres. I tako sam i počeo da treniram fudbal, nisam bukvalno na svakom treningu sam nosio taj dres. I imaš nadimak imaš Basta. I zbog toga mi je tako i ostalo Basta. Jeste imali priliku da se poznate? Da... Nisam imao priliku, ali imao sam priliku da mi pošalje, dok je igrao u Laciju, da mi pošalje dres. Čuvaš i taj dres? Tako je. Moram da uskočim sa još jednim zanimljivim pitanjem. Da li možeš da zamisliš nekog dečaka koji će nositi tvoj dres i isto tako sanjati da bude deo Crvene zvezde? Da li si svjestan koliko to odgovornosti nosi sa sobom? Pa nadam se iskreno, mislim, lepo je čuti tako nešto, ali opet ima vremena za to, tek smo na nekom početku. Verujemo da će biti i toga, pa eto, zapamtit će sigurno naši gledalci. Veljko, možeš da nastaviš. Ima dosta povezanosti kada su futboleri Crvene zvezde u pitanju sa tobom. Ti si recimo bio saigrač sa Veljkom Nikolićem. Tako je, da, bili smo u FK Beogradu, proveli smo skoro 4 godine zajedno. Znamo se izuzetno dobro. Zato sam te pitao da li ste cimeri. Nismo cimeri, on je sa Čupom, tako da vidjet ćemo u budućnosti kako šta možeš da nam kažeš o Velji, pošto sve o njemu znamo od Crvene zvezde, iz vremena kad ste bili mlađi u FK Beogradu? Pa dobro, mislim da sve znate kao što i ja znam. Mislim, nema tu mnogo, se mogu samo reći hvale da... Da li je bolji fudbaler tad ili sad? Sada. Nema sumnje da ćemo moći da pratimo i kako to teče, provjerit ćemo i kakav si ti bio tad. Tanja, ja zanimljivih pitanja više nemam. Pošteno, papir je došao do kraja skoro. Tako je, imamo još jednu polovinu papira, ovdje će biti pitanja za našeg narednog gosta i... Imali smo priliku da se malo pozovemo kod tebe u goste, da se prisjetimo detinjstva, tako da sve o svemu ocenit ćemo ovo pitanje kao zanimljivo. Tako. A imat ćemo priliku da vidimo i šta ste vi to pitali Lazara Nikolića na našem Instagram profilu Zvezdine televizije. Mogli ste da postavljate pitanja, sada ćemo da vidimo u rubrici Vi pitate šta vas je to interesovalo. Moram za početak da te pitam koliko si poruka dobio na Instagramu kada si prešao u Crvenu zvezdu? Baš dosta poruka i drago mi je što me ljudi podržavaju i sigurno da mi znači kao vetar u leđa i podrška. I mi smo naravno dobili veliki broj pitanja za tebe, izabrali smo nekoliko, eto koliko nam prosto vreme dozvoljava. Tvoj imenjak te je pitao kakva su ti bila očekivanja po dolasku u Crvenu zvezdu i kakva su sada, eto malo vremena prošlo, pretpostavljam da su ti snovi isti i ciljevi. Tako je, snovi i ciljevi su isti, cilj je da se osvoji ta dupla kruna i da se fokusiramo posle na Ligu šampiona. Očekivanja su kao i što su bila, velika očekivanja i što tako i treba da bude. To se podrazumeva nekako ovde, jel? Evo, sada je veliko ukrao pitanje našim gledalcima. Pitate ko ti je cimer na priprema, ali imamo i nastavak kako se slažete. Pa hajde da vidimo kako se to ti i Stefan Leković slažete. Pa sjajno se slažemo, stvarno imamo tu neku dobru komunikaciju i za sada mi je odgovara stvarno. Da li ga razumeš kada krene baš brzo da priča? Moram i to da te pitam. Pa dobro. Navikao sam, tako da... Nikola te je pitao zašto si uzeo broj koji imaš na leđima? Pa... Otac mi je 76. godište i smatram da mi je to kao neki vetar u leđa, podrška. Koliko je on ponosan zbog toga? Pa sigurno da su najponosniji i otac i majka i sestra, sigurno su najponosniji na meni, tako da... Mi ćemo da ih pozdravimo, nisi ih dugo video. Pa dobro, pozdrav. Naravno, pozdravit ćemo ih s obzirom na to da je sada već prošlo gotovo 20 dana kako nisi kod kuće, tako da verujem da jedva čekaju da te vide. Sljedeće pitanje glasi sa koliko godina si krenuo da treniraš fudbal? Pa počeo sam sa nekih 6 godina u Leskovcu, u Dubočici, tako da već treniram možda sa 17-18 godina. Dobar staž. I koliko golova možeš da daš Milanu Borinu na treningu? Da li imam odgovor na to pitanje? Pa dobro, ja nemam toliko prilika da na treningu da radim taj završni deo, ali više sam fokusiran na odbranu. Mislim da ono protiv Nefče ne bi ni Borin odbranio. To je jedan lep kompliment, je li tako? Tako. I za kraj smo imali posljednje pitanje koje glasi šta bi bio da nisi fudbaler? Uf, ne znam. O tome nisam razmišljao stvarno. Opet fudbaler. Fudbaler, verovatno. Eto, bili su interesantne i pitanje, naravno, naših pratilaca na društvenim mrežama. Mi ćemo sada za kraj da te pitamo kako ćeš da provedeš ovaj slobodan dan. Malo smo načuli da nema neke preterane aktivnosti, ali da vidimo gde ćeš da ići. Pa tako je, tako je.
imamo danas slobodan dan da se što više odmorimo, da se pripremimo za ova 4 dana što nas sledi. Imamo utakmicu protiv Lude Goreca za 2 dana. Pa pokušat ću da odmorim što više. Malo spavanja, malo ćemo ići do plaže i tako. Jedan lep dan. Složit ćemo se. Veljko, ja ćemo probati to da prepišemo tebe. Da, ako nam vreme dozvoli. Imali smo priliku zaista da uživamo u razgovoru. Nadam se da ti nismo mnogo pokvarili u slobodan dan. Niste, prijelo mi. U tom slučaju ćemo se i mi zahvaliti na komplimentu. Tebi ćemo se zahvaliti što si pričao sa nama, što smo imali priliku da čujemo nešto više o tebi, a verujem da ćemo tek imati prilike da se družimo. Hoćemo, naravno. Hvala najlepše, Lazaru Kuliću. Mi ćemo sada da se preselimo slikom van hotela kako bismo vam predstavili kako je to vreme i šta nas sutra očekuje. Vremenski izveštaj za utorak, 24. januar u Antaliji. Ukoliko pitate fudbalere Crvene zvezde, glasi da za 3 dana idu kući u Beograd. Ipak, dok se to ne dogodi, sigurno će se radovati lepom vremenu koje je najavljeno za sutra. Maksimalna dnevna temperatura od 19 stepeni će sigurno prijati svima koji se nalaze u Antaliji. Najniža dnevna od 6 možda i neće toliko, ali nas raduje činjenica da je mogućnost padavina ravna nuli. Vetar od 10 metara u sekundi se gotovo neće osetiti na terenu, tako da ćemo imati priliku da uživamo u još jednom lepom danu. Čuli smo vremensku prognozu za sutra, Tanja, divne vesti nam donosiš prethodnih nekoliko dana. Nadamo se da će tako biti i do povratka za Beograd, sunce iznad Antalije, svi uslovi za sjajan rad naših momaka i još 2 kontrolne utakmice koliko je ostalo do kraja. Divne vesti nam donosi i naš kondicioni trener Aleksandar Janković. Nadamo se da ćemo malo sunca doneti i u Beograd, ne bi bilo loše. A što se tiče toga koliko su spremni naši fudbaleri, spominje se neka brojka od 80%. Hajde da vidimo šta nam je to rekao naš kondicioni trener ovog puta. Dve utakmice, veliki broj igrača i ovog jutra nekolicina njih u teretani. Možemo li da čujemo kako se sada osjećaju naši fudbaleri, koliko su spremni? Tako je, posle 2 utakmice dali smo dan odmora za većinu igrača. Par igrača je nastavilo sa svojim nekim individualnim programima u teretani. Jedan igrač je bio na terenu, tako da jedan deo stručnog štaba je radio, drugi deo stručnog štaba nešto analizira i u stvari da iskoristimo ovaj lep dan i za odmor. To znači da za stručni štab ima mnogo manje vremena za odmor nego za naše igrače. Koliko je njima važan današnji oporavak? Ako pričamo o igračima, veoma je važan ovaj dan za oporavak, a naravno i stručnom štabu je nekad potreban oporavak. Tako nadam se da ćemo stići jedan deo dana da iskoristimo i mi za oporavak. Naravno, za igrače zaista je važno kada imate toliki broj treninga do sada, toliki broj utakmica, toliki broj tih nekih individualnih dopunskih aktivnosti, svakako da će im prijati ovaj današnji dan da bi u stvari napunili baterije za kraj ovog ciklusa ovde u Antaliji. I do koliko procenata smo stigli sada? Pa ja verujem da smo sada na nekih 80%, većina njih, što je sasvim zadovoljavajuće, tako da svi na kraju verovatno ćemo biti veliki optimisti da smo odradili veliki deo posla, ali ajde da završimo još ova 4 dana ovde pa ćemo onda reći, onda ćemo imati potpuniju sliku. Mi ćemo imati prilike to sve da proverimo, nadamo se da će za kraj zaista biti 100%. Hvala vam. Tako je, i mi se nadamo, verujemo u to i na tome i radimo. Naporno se radi u Antaliji, u to ne sumnjamo, a isto tako kao što naporno rade fudbaleri Crvene zvezde, znamo da nema odmora ni za igrače grafičara. Nema, to je naš razvojni tim. Igrači Marka Neđića se pripremaju za dolazak, odnosno prelazak u Crvenu zvezdu. Neki od njih naravno vredno rade, vredno treniraju, imaju vremena i za odmor. Bili su kao i naši prvotimci na plaži, u slobodno vreme igraju tenis, ko se to najbolje snašao u tenisu, odnosno u kuglanju, kako provode slobodno vreme i kakvu poruku je imao Luis Ibanez za svog sunarodnika Aleksa Viga koji je došao u Crvenu zvezdu, gledamo u našoj redovnoj rubrici Šta radi grafičar. Hola Alex, ¿cómo estás? Espero que hayas llegado bien después del viaje. Te deseo lo mejor. Bienvenido a uno de los mejores clubes de Europa. Te mando un abrazo grande y nada, acá estamos. Abrazo grande. Sretno Urestar. Ole, sretno u Australiji. Grafičari ste, uzmi titul.
Facundo Campazzo. Videli smo šta se dešava u razvojnom timu Crvene zvezde. Privodimo ovaj naš današnji studio kraju. Ostala nam je još jedna redovna rubrika. Tanja. Šta je to obeležilo dan? Možemo slobodno reći dan za nama. I šta je to obeležilo ove predstojeće dane? Imali smo priliku da zabeležimo debi jednog 16-godišnjaka na našem terenu. O čemu se radi? Pogledat ćete u našem prilogu Utisak dana. Mi se već sutra sa ovog istog mesta javljamo sa novim gostom i nekim novim interesantnim temama za razgovor. Dobija sređa!